I mi smo došli tamo, seli malo i ona, ajde da zapalimo, ne može se pušiti. I normalno otišli smo u WC i počeli da pričamo. Znaš, ja sam rekla samo sebe psihofizički da sačuva koliko može. Ma da, bre. To mi je bilo bitno. I nemoj da plačeš. Isplači sad kako se plače. Ali psihofizički, ona kaže, deca mi gledaju. Ja kažem, vidi, gledaju, ali upravo zbog njih i zbog sebe. Imaš 46 godina, imaš još šanse u životu. Za neki novi početak. Deca da te gledaju tako drugo, dosta si, brate, pakao je žena prošla napolju. Pa nemoj se ti zamisliti. Ovde si rekao sigurno zaštićeni smo ovde svi ko beli medvedi. Znači nema šanse ništa da ti uradi. Ma da bre. Nego njoj je neprijatno što on ju sad vređa i upućuje te pogrdne reči. Ma nema osnova za to. Pa čuo si, misli, kad čuješ generalno razgovor, je li to od mene dobro namerno? Da, da, da. Ma nema osnova za to, ne znam što je vređe tako. Pa nema. Još li kažu da ona igra reality s njim, pa šta ti rade s njihovo, šta si uradio s njim? Ne igra, ne igra. Jadna, šta je on uradio sa njenim životom? Baš njoj pada sad na pamet igra reality, nema šans. A juče tu sam mi kaže Ana njemu, ti znaš kakve smo mi dogovor imali, da smo trebali da gradimo naš svet koji si mi napisao u porucu. A ti, šta si radio, došli si ovde? I srušio i ono malo što si. I ono da, i ono što sam ja izgubila 15 godina pored tebe. I sad dokaz, joj, ja sam loš, ne možda prihvatiti tu činjenicu da je on nju povredio, ne ono njega. Pa i ona, koliko sam ja shvatila ono što mi je, ništa nisam pitala, ono što sam uspela da zapamtim i da saslušam, ne priča ono puno, kaže jasnog, kratko jasno i to je to, ona je živjela njegov život, je vidio. Na da. I u toj priči nje i bivšeg njenog muža, koji je, kaže, prijatelj veliki, uspeli su još dvoje deca da odgaje. Kapiraš? I sve sama. Da, pa o tome ti pričam. A stvarno negde tu mnogo vidim sebe. Veruj mi. I zato ja se tresem. Ona je bila samohrana majka. Slomljena. Da, pa ja. Iskubila jedno dete, juče mi je... Znači, su tu pokrenuli teme. Eto vidiš. I ja kažem, mnogo je teško kad vidim kako plaćaš, a... Znaš, a nema suza u njenom licu, kao da su je sve suze. I presušila. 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 A tako, i ja kažem, a tako je isto moja mama. I ja kažem, moja mama je izgubila moja deta. Ona kaže mi, i ja sam. I ja ovako pogledam. Eto, nisam znala, a ja kad sam imala blizance... A eto, i ja odmah, jeza me prošla. Ja kažem, dobro, nećemo više. No nemoj, molim. Nećemo više o tome. I onda rekli, nećemo. Doći će vreme kada će to morati da ispričam, nažalost, ali nećemo. Jedna, ona stvarno... I ja juče idem bosi u šarcu i ona kaže, neću, ću ja se prehladiš, hajde odmah se ide oblaču. Ja kažem, gledaš me ženo kao majka. Kažem, pa naravno te gledam kao majka. Kako što te gledaš? Ja juče gledam ovako. Ja kažem, samo što je mama, nisam rekao, majke. Kaži, pa ovde je neku mirnoću, neku finoću, neku čistotu. A stvarno, zvezam sve što je pričao za nju do momenta dok se ovo nije desilo. To je istina. To je istina. A rekao ti da je Uroš meni kao idealno. Ja rekao, jebote, da li ima tako... On, koji je redko komu valja, da takve reči hvale za nekog. A mi juče seli, legli tamo kod Miljane Popović, na krevetu ona je došla, prvo sam legla i ona legla posle i kaže, treba mi neko pun ljubavi da me češka, neću ti si pun ljubavi, dođi češka ime. I ovo se ovako češka mi je, češka mi kaže, hoćeš tako da me do kraja češkaš, ja kažem, hoću, znaš. I nekako, basno se zove dva dana, nekako povezao sam nju. Jes, nego nije pametno još toliko. Da, držati. Toliko, još jedan vremenski period. Još jedan. Sve je mnogo, mnogo, mnogo gori. I vidi, razumljivo, i napoju ga se ljudi rastaju ovako ili onako, tenzija je prisutna neco. Zbog tebe ti kažem. Nemam ja nikakvu ošinu. Jer on neće. Gledati ni birati. On je meni prišao sinoć i rekao, ne bih voleo, a bile su neka aludiranja i zatvori vrata, tebi zima.
Ba jok. Spoljna, sigurno. Sad ću idem da popim vodu, sad idem da se umijem, da se obučem i dolazim opet. Šta kaže? Ovaj... Da bi je rekao da ne bi volao da se... Ne, u smislu ono, ja stvarno nikad za njega nisam rekla, ni jednu lošu reč, ni jednu pogrdnu. Nemam razloga. Kapiraš? Mm. On izjašnjena se po tome, šta? On vodi čovek ovde svoj život, ja ono ne znam. U dubini duše, uvek kad ih vidim, ovde me samo nešto prostreli. Punem ti se preko železa. Svaki put, svaki put. A ćutim. Ja kažem, ja... Kad izađeš... A ona koliko god glumi da je jaka i da, i da ga... Ma da je bre slomeno, da, šta ti je bre. I voli ga. Pa čuj, jok. Ne voli. A zamislite tu simboliku, koliko je to jako da istatuirate tetovažu takvu. Pa i on i ona. I on i ona. Kako se on... Kaže, nažalost ću sad to morati da brišem. Kako se on tako pogubio da nije... Da zaboravio na tu tetovažu? Ne znam, ne znam. No, tek ona je u čudu. U redu, možda je bilo avantura ko svaki muškarac, ali... Ništa to nije bilo tako strašno. Mislim da ona gleda snimak. Ona je nama rekao. To je najbolnije, brate. Da gleda na snimu gde on kaže... To je najbolnije. Gde on kaže, ovo je malo, dobro gutaš. Gde on kaže, anđeli, dobro gutaš. To je rekao. Da vidiš, to me nije ispričalo zato što verovatno je sramota. I kulturna je i obrazovana žena. To je rekla meni, Miljani, onako, baš tiho, odbilo i nju sramota iz mrata, kaže, zamisli ispred nas. Ali ono... Zamisliti tu scenu. Vidi, ja sam ti davno rekla, i dosadna sam sama sebi, ali stvarno tako živim. Svako po zasluzi životu. Cigaru da mi daš, ja ti pamtim, trodupno. U momentu kad, ili bilo koji gest. Ja smatram da ljudi su ljudi jebote. Ja ne mogu sad da sedim ovde, da jedem čokoladu i da... Tebi ne dam, na primjer, koliko hoćeš, pola. Ne mogu da te ne ponudim. Šta je teško pitati Neco, Peco, Miljana, Perso, ne znam. Kako da gledaš ti da ja jedem, a da te ne ponudim? Da. Ma žvaku jebem ti, lebac. Žvaku. Jednostavno, to su ljudi. Mm. I su zi Božja deca, bre, Neco. Šta mene briga što ona nema osnovnu školu, a kad me povredi, pa ne možeš mozak da mi diraš, nemoj da me mentalni seks na meni priređuješ, a ja... Misli, stvarno. Da. Onda ne mogu, to me ispizdi, što je logično. Ali i na to sam oguglala. Ali to što sam oguglala, znači kako se ispoljava? Ispoljava se što sam nekad pregruba tipa Tamari, Sofija Una, ali ih ne vređam. Ja im kažem ono što mislim za njihovo dobro. E sad to napolju, mislim, ne interesuje me, ali kažem. To ljudi mogu da shvate u smislu, gledaj ova, šta dira ono decu? Pa ne diram, lepte, evo, govorim ti, da, dete, šta će ti drkanje ispod jorgana i dečko ti posle kaže, nisam ja za vezu. Pa na šta, šta je ona ispala? Nisam mi je to rekla, ali... Ali da, ali to si misli, ja sam to rekao za radio, u radio isto ona se ona ljutila. Pa gde ti je mozak, gde je te, Boži? Ona, ne, nego joj draže da ispadne to, nego da ispadne jadnica koja je odbijena. Ja ne znam šta se hoće da ispadne, ali ne valja nikako. Ne valja. Pa, kako kreneš, idi se obuci, kladaj. Ma idem da se umijem, da se obucam, prvo da popijem vodu, žedan sam ko pas. Idi. Ali sve se razumemo, Zorka. Ma ide, bre.